Veliki rat trebalo je da bude poslednji, ipak samo par decenija kasnije doći će do novog još strašnijeg sukoba. Mirovna konferencija u Parizu umesto trajnog mira stvorila je tempiranu bombu, a sad do novog sukoba počinje da otkucava. U Italiji se rađa nova ideologija, fašizam. Istorija koja se pamti, drugi svetski rat, prva epizoda, novi svet. Petak, 12. jun u 21 sat.